nema veze. Nas su upućivali, upućivali. Dobar dan. Mi dobro. Ovo su kolege moje. Ja sam Vera. Poštovanje, Vera, kako ste? Poštovanje. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u novu emisiju srpskih sportskih legendi. Večeras imam posebno zadovoljstvo, a i čast, da predstavim svetsku šampionku i dvostruku evropsku prvakinju, atletičarku svih vremena što se nekadašnje Jugoslavije tiče, gospođu Veru Nikolić, prvakinju na 800 metara. Gospođo Nikolić, dobrodošli u našu emisiju. Rekao sam, posebno je zadovoljstvo pozdraviti vas i posle dugo vremena videti vas i čuti. Recite nam nešto o vašim prvim sportskim početcima. Pa ja sam davne, da ne kažem koje godine, počela prvo sa plivanjem. I s obzirom da sam ušla u bazen ujutru u 9 i izašla u 6 popodne, moj tata je zabranio da se bavim. Onda sam otišla da se bavim plivanjem. Onda sam otišla na gimnastiku i tamo nisam bila jako zadovoljna, zato jer sam htela da budem u svemu najbolja. I posle izvesnog vremena prekidam gimnastiku i odlazim da igram rukomet. Međutim, pošto mi nisu dozvolili da igram i rukomet i košarku, demonstrativno sam i to napustila, a u Čupriji je bio atletski klub koji je imao veliku tradiciju i tamo je pokojni Aca Petrović, moj trener, radio. A ja, s obzirom da sam pobeđivala na svim školskim krosevima, pozvao me da dođem u atletski klub. To je bio atletski klub Morava? Morava, da. Kada sam tamo došla, ja sam imala želju i da skačem skok u vis. Međutim, Aca Petrović, koji je imao strašan nos atletski za talente, kaže, ti sa tvojom visinom, devojčice, nećeš moći ništa da uradiš, nego ajde da mi probamo trčanje. I ja sam onda sa 12 godina počela da treniram atletiku, s tim da moji roditelji to nisu znali, jer nisu dozvoljavali da u ono vreme, pre koliko to godina, da se žensko dete skida u šorc. I onda sam godinu dana trenirala da oni to nisu znali. Međutim, kad sam postala prvakinja Srbije u krosu, normalno da su novine počele da pišu i onda je moj pokojni tata, posle razgovora sa Acom Petrovićem, koji je obrazložio da će on voditi brigu o meni, da sam ja jedan izuzetni talenat, dozvolio i ja sam počela sa 13 godina vrlo ozbiljno da se bavim atletikom. Oblačili ste dres reprezentacije Jugoslavije. Bili ste reprezentativka i verovatno da su to nezaboravni trenuci. Koliko puta možemo reći da ste bili u plavom dresu? Za vreme bivše Jugoslavije ja sam nosila dres naše reprezentacije 82 puta. Trčala sam 13 državnih rekorda. Bila 18 puta prvakinja Balkana, što u ono vreme je bilo zato što je balkanska atletika bila na vrlo, vrlo visokom nivou. Tako da sve u svemu mislim da je jedna suma ovakvih rezultata je bila za to vreme fantastična. Ako bismo rekli i govorili o vašim najboljim i najdražim rezultatima, koji bi to bili? Pomenuli smo, rekao sam, bili ste svetska rekorderka i dvostruka evropska prvakinja. Pa ja ne mogu da kažem da su mi to najdraže trke. Ja imam jednu jako dragu trku, a to je 71. godine posle Helsinkija, kada je moja velika protivnica Falkova pala i Hofmeister i kada su Nemci rekli da ja ne bi bila prvakinja Evrope. Onda je moj trener tada, pošto sam ja do 68. radila sa Aleksandrom Petrovićem, a 69. sam otišla kod Leo Langa u Zagreb, on je rekao, u redu, evo birajte gde hoćete revanš. Nemci su rekli da žele da to bude Berlin. I ja sam došla u Berlin kao prvakinja Evrope. I šta da vam pričam? Bilo je ovako. Jedno 10.000 Jugoslovena i 15.000 Nemaca. Nemci su normalno navijali za Falkovu, a Jugosloveni su, jer to se najavljivalo dugo, 20 dana je ta najava trajala. I to je bio šlager večeri. I kada je trka krenula, Falkova je tako brzo vukla prvi krug da je meni maltene bila puna snaga.
Ali od 400 do 500 metara su bili Jugosloveni i ja tu nisam smela da stanem jer bi me verovatno naši ljudi popljuvali. I onda sam ja odlučila da napravim jednu promenu nakon 500 metara do 600 pa ću tamo da stanem. To sam razmišljala u svojoj glavi. Međutim, kada sam napravila tu promenu i kada sam uspela da joj 10 metara se odvojim u 50 metara, ja sam dobila prednost od 10 metara, moj trener je vikao do kraja, fantastično. Ja sam u toj trci trčala jedan sjajan rezultat, 2:01:08, a ona je bila peta u toj trci. Tako da taj nemačko osporavanje koje je bilo, se pokazalo da nisu bili u pravu, da sam ja za Helsinki bila jako, jako spremna. I žao mi je što se to dogodilo, jer bi verovatno trčala i bolje od 2:00:05. Međutim, iza toga je jedan jako lepi doživljaj koji ja uvek pričam, a to je da sam, pošto sam ja jako dugo istrčavala, svi su se razišli, pogasili su se reflektori, ovacije, ono, su prestale, vera, vera. I mi nismo imali čime da odemo i vidimo jedan parkirani Volkswagen i moj trener koji inače govorio 7 jezika pita ovog gospodina iz Volkswagena: izvinite, da li slučajno idete prema gradu da mene i moju atletičarku povezete? On kaže: da, da, idem prema centru. I pita mog trenera: da li ste gledali ovaj miting? Kaže moj trener: da, bili smo na mitingu. Kaže: jeste vidjeli? Ova Jugoslovenka je luda. A moj trener je onda rekao: pa upravo nju vozite. Ja sam bila pozadi. Ovaj čovjek se tako streso, ispustio volan i mi smo skoro završili jedna ograda koja je bila tu za tramvaj, da se ulazi u tramvaj. On je skoro s autom otišao u... I Bog zna kako se izvinjavao i onda je izvadio jednu parker olovku i rekao je: molim vas, izvinite, ja nisam mislio u negativnom smislu, ja sam mislio u pozitivnom smislu da ste vi stvarno sjajna trkačica, i poklonio mi. Tako da vrlo često to pričam, jer jedan doživljaj iz jedne lepe trke, iz trke u kojoj sam ja jako puno razmišljala. Jer trčati trke nije samo biti spreman. Nekada se trke dobijaju i glavom. Rekli ste da ste bili pod kontrolom pokojnog Ace Petrovića, da ste posle toga prešli u Hrvatsku, odnosno preuzeo vas je Leo Lang kao trener. Reč dve o rastanku sa Aleksandrom Petrovićem. Pa, to se dogodilo 68. godine, posle olimpijade. Ja sam shvatila da, zato što znam da sam bila jako spremna, međutim, taj celi pritisak koji je bio, ja sam imala 20 godina i taj pritisak samo zlato, zlato, ja sam se jednostavno uplašila šta će se dogoditi ako ja ne budem prva. A podsjetimo, to je bilo godinu dana ranije na olimpijskim igrama 1968. godine u Meksiku. Da, da, to je bilo, i 69. godine, posle Meksika, ja sam jednostavno rešila da dignem ruke od svega, da završim fakultet. Međutim, Tito je zvao olimpijce i ja nisam htjela da idem na taj prijem. Međutim, došlo je naređenje, čak i auto došlo do Čuprije i ja sam iz Čuprije došla. I u jednom momentu tog prijema je Cerar osvojio zlatnu medalju, gde su naši vaterpolisti bili olimpijski pobednici. I Tito je upitao: gde je Vera? Ja sam bila tamo u nekom ćošku i sa strane. I onda izgurali su me kod Tita i Tito je pogledao u mene i rekao: Vera, hoću još našu himnu da slušam. A vi novinari svi ste više krivi nego Vera. Tako da mi je to dalo posticaj. Jedan kod mene se javilo sad i onaj inat da se ponovo vratim. I onda sam birala sam čoveka kome ću ja jako da verujem. Jer desilo se da iza tog Meksika da je Aleksandar Petrović prestao da veruje u mene, a ja sam prestala da verujem u njega i to je na jedan vrlo, vrlo korektan način se završilo naš rastanak i mi smo ostali u jako dobrim odnosima. Tako da, eto, birala sam trenera koji će da me vrati i da budem ponovo ono što sam bila. U svakom slučaju, vrlo jedan interesantan detalj koji ste ispričali i o kome se malo znalo kada je u pitanju taj vaš neuspeh
koji je bio u Meksiku pre 42 godine, 3 godine. Prema tome, dobro je bilo čuti to. Mnoge protivnice ste imali na atletskoj stazi. Koje su bile najteže? Pa ja sam imala jednu atletičarku, Rumunku Silaj, koju sam jako voljela i koju, mislim, nikada nisam znala šta će ona da uradi. Ona je bila vrlo čudna trkačica. I sa njom je uvijek bilo jako teško, bez obzira u kakvoj ste formi, bilo je jako teško da planirate šta ćete da uradite i kako ćete da trčite. Tako da, eto, nju sam, a i posebno sam ju cenila, iako je, ja sam ju više puta pobedila, međutim, ja sam sa svima bila jako dobra, ja sam mojim protivnicima čak nosila poklone, I ne mogu da kažem da, ali ona mi je nekako ostala jako, jako draga. Teško je sa ove distance možda praviti spisak najboljih atletičara, odnosno atletičarki po vama svih vremena, ali nekoliko da čujemo i da napomenete koji su to. Ja imam ljude koje sam strašno volela kao trkače i trkačice, iskrena da budem. Možda manje što je nepravedno da ja sada odlučujem. Znate, trkači uvijek navijaju za trkače. Iako smatram da ima sjajnih Sotomayor, to je nešto božanstveno, skoku vis. Ali, predstavnika tehničkih disciplina, da, tako zvano. Ali evo ja, po meni, Sebastian Coe je bio broj jedan, kad bi morala da biram. Sebastian Coe je broj jedan, broj dva bi bio Hašim El Gerouj. Smatram da je, pogotovo što su to srodne discipline koje sam ja trčala, trčao je i ovaj, i jedan i drugi. A kod atletičarki, pa evo sada ova mlada generacija koja je došla, mislim da Išimbajeva je sjajna rušiti toliko puta svetski rekord. Evo, to su neke kad bi morala da biram, pa verovatno bi to bio Hašim El Gerouj pod broj jedan. Jedan dobar deo svog života proveli ste u Hrvatskoj. Kako su se u Hrvatskoj odnosili pre i posle raspada Jugoslavije prema vama? Pa ja sam došla u Zagreb, rekla sam vam, zbog trenera Leo Langa, koga sam iznad svega cenila i koji je zapravo sarađivao. Ja sam neke treninge radila po njegovom planu i programu. 69. i nosim jako lepe uspomene iz Zagreba. Tamo su se, u krajnjem slučaju, tamo sam se udala za svog supruga, tamo sam rodila troje dece i to je, nisam imala nikakvih problema do 91. 91. moram da kažem da je nastalo ono ludilo, jer ja to tako mogu samo da kažem, jer u mom životu postoje samo dobri i loši ljudi. Ja ih tako delim. I te 91. godine sam ja jednostavno videla, počela su i neka vređanja i ostala sam bez posla, što je bilo zapanjujuće u upravi prihoda gde sam ja radila. Bilo je 38 ljudi, ja sam jedina bila tehnološki višak i ja sam to shvatila vrlo... Zašto je to tako? Pa zašto je to tako, da. I onda sam došla kod svojih roditelja. Onda je suprug još bio uhapšen, odležao je 54 dana zatvora, optužen tamo za diverziju, terorizam i špijunažu. Ovde je bio neko sumljivo lice, iako je on Srbin iz Slavonije. Ali to je period iza mene kojega ja čak ne želim da se sećam, iz razloga što je jako ružno ta pravna država Hrvatska, koja sada drži moj billboard na Jarunu, jer sam 71. za Dinamo osvojila evropsku medalju, zlatnu. Ostala sam bez svega. U naš stan se uselio policajac koji je znao da je to stan moga muža. Bez privatne vikendice naše vlasništvo, isto su falsifikovali. I jednostavno, evo, nosim neku gorčinu zbog svega toga što mi se dogodilo, a smatram da nisam zaslužila. To je bilo, to je za vama sada ovaj razgovor koji vodimo, radimo ga u Kruševcu. Vera Nikolić danas. Pa
Pa ja sam u Kruševcu skoro 20 godina, zapravo punih 18. Ovde su me ljudi prihvatili u najtežim trenucima. Imali su razumevanje, a i ovaj sportski centar koji Kruševac ima je jedan od boljih bio tada kad sam ja došla. Tu su otvoreni bazeni, zatvoreni bazeni, tu su tenis igrališta, hala sportova i stadion koji je trebao da se radi. I ja sam izazov jedan, strašno želela da Kruševac dobije atletski klub i tartan stazu i prihvatila sam taj dolazak ovde, gde su me ljudi jako lepo primili. Radila sam punih 16 godina, koliko mi je trebalo do moje redovne penzije. I sada živim jedan normalan život. Moja deca su, jako sam ponosna, to moram da kažem. Da smatram da sam uspela kao majka, kao žena i kao baka. I ćerka Jelena je završila fakultet, radi u školi, predaje. Jedan sin mi je advokat u Beogradu, jedan radi u administraciji. Znači, uspela sam kao majka da sam decu, što mi je, to je moj najveći uspeh u životu, mogu tako da kažem. Usmerili ste ih na pravi put. Na pravi put, nisu otišli u kriminal, nisu otišli u drogu. A iza toga dolazi nešto najljepše što mi se dogodilo u životu, a to je da sam baka, troje unučadi, dva unuka, imam Vukašina i Veselina, imam unučicu Mašu i čekamo još jednu devojčicu. I to su sad u ovom trenutku sigurno najveće radosti. Pa moram tako da kažem da kad se mi nađemo, a obično za badnji dan se skupljamo kod nas, to je tradicija, jedna porodična, i onda oni kažu kraljica majka nas zove na ručak, svi moramo da dođemo i da budemo s njom. I uvijek mi kažu da sam ja njihova kraljica, a oni su moj svet. Upravo su, upravo kada vam to govore. Vera, nekoliko reči o tome, o odnosu prema atletici, kako je nekada bilo i kako vidite vi taj odnos prema atletici danas u državi Srbiji? Pa, nažalost, ja moram da kažem da u to vreme kada sam se ja bavila, podjednako smo otprilike te balkanske zemlje i mi podjednake uslove smo imali. Međutim, sada su sve balkanske zemlje, osim Albanije, ja ne znam jer nisam, to je jedina država gde nisam bila, i sve druge zemlje su jako napredovale atletski iz razloga što je država prepoznala da je to bazični sport i što su dobili atletske stadione. Mi, nažalost, imamo samo jedan jedini atletski stadion u Sremskoj Mitrovici. Nemamo halu sportova, što je poražavajuće, halu sa atletskom stazom. I hale ovako za košarku, odbojku, što ja volim da je tako, za male sportove. Ali sam jako tužna da je atletika, gimnastika i plivanje, zašto ja smatram da će i drugi sportovi imati velike koristi, ne može da se izbori za jednu atletsku dvoranu, ne može da se izbori za atletski stadion. Zamislite Beograd, grad od 2 miliona, pretpostavljam da je tako, 2 miliona stanovnika nema atletsku stazu. Samo atletski stadion. Ima ovo, ali mi smo tu svuda podstanari. I čak nam se dešava da fudbaleri koji imaju trening prekinu atletsko takmičenje. I ja jako žalim zbog toga i evo koristim, apelujem. Atletika, neće samo atletika biti ta koja će imati korist, imaće i drugi sportovi. Dajte da nešto uradimo za te bazične sportove. To bi ovako bio vaš apel novogodišnji, da tako kažem, i poziv da se nešto više učini i usmeri pažnja prema atletici koja je, kako ste rekli, jedan od bazičnih sportova. A još nešto ja moram vama da kažem. Pazite, atletika nije sport gde možemo da kupujemo i prodajemo. Atletika je... I država mora da stane iza atletike ako želimo da te mlade ljude, talentovane, mi ih imamo. Mi ne možemo da kažemo da jedna Ivana Španović, da jedna Jelača, da jedna
mislim, mi imamo jako puno talentovane dece, ali nam se izgube baš zato zbog uslova. Po vama, rekli ste za vašu decu, gde su, šta čine, da li ćete možda uticati na svoju unučad da se ona okrenu sportu, odnosno da možda krenu neko od njih i vašim stazama? E, ja moram da drugim rečima, kažem... vaša poruka mladima. E, ja moram vama nešto da kažem, da ja sam zapravo stvarno baka koju unuci jako vole, jer mi, ja sve dozvolim. I onda sam svom unuku Vukašinu, koji je prvi, nabavila koplje, jer sam silno želela da bude Jan Železni. I on je bio jako sretan kad je dobio to koplje, ja sam ga vodila sa mnom da on to baca. Međutim, vrlo interesantno, on je sada u plivanju i zapravo vaterpolo trenira. Ide drugi razred, ima 9 godina i to jako dobro pliva. A ovi su još mali, ali ja bih volela da mi jedan unuk bude, ili unučica, bude trkačica na 800 ili trkač na 800 metara. U svakom slučaju, mladima s vaše strane upućen je poziv da treba i moraju da se bave sportom. Znate, današnje vreme je malo čudno. Kompjuteri su nas, koliko imaju prednosti, toliko su nas i uništili. Apelujem na roditelje da odrede koliko dnevno dete može da se bavi kompjuterima. Terajte ih da se bave sportom. Ne mogu svi da budu svetski rekorderi, ali za jedan zdrav život smatram da treba što više da se roditelji posvete tome i da jednostavno apelu na svoju decu da budu vani. Vera, dugo vremena vas praktično nema. Šta se to događa? Koji su razlozi? U javnosti ste potpuno, da tako kažem, izopšteni. Zbog čega? Pa moram da kažem da se ja vrlo često pitam šta se to dogodilo da jednostavno su Veru Nikolić svi zaboravili. Očigledno je to zato što ja nemam dlake na jeziku pa kažem sve ljudima u oči. I mislim da je tužno čak i od mog saveza. Ali očigledno, ako moj savez vidi za potrebu da potroši ime Vere Nikolić, ako je neka nova izborna skupština, onda će da se sete Vere. A vidim da su sve neki ljudi, čast izuzecima, ali ima jako puno ljudi koji su toliko malo uradili za sport, a u svim forumima su. Jednostavno, ja počinjem da razmišljam šta, možda to sa mnom nešto nije u redu. Iako smatram da imam čistu savest, ja sam čovek od sporta i to je deo mog života, a njima neka služi na čast. I ovo je ujedno vaš odgovor da ste bi spremni i dalje da u određenom trenutku odgovorite svakom pozivu, odnosno zadatku koji bi se postavio pred vas. Tako je, slažem se s vama. Ističe naša emisija Srpske sportske legende. Kao što rekoh na početku, bilo je posebno zadovoljstvo da večeras još jednom pozdravimo najbolju atletičarku svih jugoslovenskih prostora, gospođu Veru Nikolić, kojoj još jednom zahvaljujemo i želimo mnogo sreće, zdravlja, uspeha u godini koja je pred nama. Vera, hvala vam lepo i da budete uskoro opet nekom prilikom naš gost televizije Beograd. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala.